Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Izdanje emisije Kontra Spin, odnosno Protiv zamajavanje. Izdanje za četvrtak, 9. jun 2016. De vas, kao i obično, dočekuju za mix pultom Saša Ilić, a za mikrofonom Miodrag Zarković. Emisija Protiv zamajavanja, koja se, kao što je samo ime kaže, bori protiv zamajavanja. Ili pokušava da se bori, ko zna koliko smo mi uspešni u toj borbi. Zamajavanja je mnogo, a nas je malo. Mi smo malo broj. Elem, juče smo počeli s ovim jednim zamajavanjem koje se ispostavilo da je tema koja zanima i vas, pa onda je negdje red da je nastavimo. Ali same današnje vesti su se negdje nadovezale pa nam omogućile to. Znači, reč je o onoj inicijativi da Zoran Đinđić dobije spomenik u Beogradu. Evo, pročitat ću nešto, ovo je valjda prvi put u za dugo vremena da se nešto slažem sa Šešeljem. Ne, u potpunosti, ali evo nešto slažem. Kaže, lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izjavio je da Zoran Đinđić ne zaslužuje da dobije spomenik u Beogradu, te da ni rukovodstvo DS-a nije htjelo da mu diže spomenik jer je, tvrdi, znalo u kakve sve kriminalne afere bio sve vremena umešan ubijeni premijer. Vojislav Šešelj traži da se umjesto toga istraži puna istina o ubistvu Zorana Đinđića. Pozivamo režim da se tome posveti. Vidimo da neki od onih koji su učestvovali u likvidaciji Đinđića čak pretenduju da uđu u vladu. Treba Čedomir Jovanović prvo da bude saslušan oko svih okolnosti koje se odnose na njega. I za ono što mi imamo dokaze da je naložio rušenje u kući u Šilerovoj kako bi se skrili svi tragovi oko toga ko je tamo dolazio, rekao je Šešelj. On je na konferenciji za novinare u sedištu stranke kazao da ono što treba uraditi za Đinđića, bez obzira na to kako je dodao šta je bio i kakav je bio, jeste razjasniti njegovo ubistvo, a ne pevati mu žalopojke. Šešelj smatra da postoji strana, ali i politička pozadina ubistva. Aktuelni režim kao da se inati sa Demokratskom strankom koja nikad nije ni htjela da podigne spomenik Đinđiću. Rukovodstvo DS-a je najbolje znalo u kakve sve kriminalne afere bio svojevremeno umešan Đinđić, rekao je Šešelj. On je dodao da se zbog toga ni Boris Tadić nije usuđivao da krene sa inicijativom za podizanje spomenika. Ovdje ću prestati da čitam vest zašto se nadalje tiče drugih stvari. I evo, zadržat ću se na ovoj rečenici. Znači, šta se slažem sa Šešeljem apsolutno, to je da umjesto žalopojki i slavopovki najpametnije je bilo istražiti temeljno sve okolnosti, sve činjenice i donesti najzad pravosnažne, proverljive, utemeljene zaključke ko je i zašto ubio Zorana Đinđića. Jedino što za sada znamo, to je da je Zoran Đinđić ubijen. Sve ostale one gluposti kako je kao ubili ga Zvezdan i Legija i Šipter i Kum, zato što su antihaški lobi, te zato što je država planirala njih nešto da hapsi, znači sve su to čiste gluposti, što ja mislim jasno svakome koji je imalo istraživao istragu oko ubistva Đinđića. Znači, tu se potpuno slažem sa Šešeljem. Ali bih, recimo, Vojislava Šešelja podsjetio na ovo što sam kaže. Dodao je da se zbog toga ni Boris Tadić nije usuđivao da krene sa inicijativom za podizanje spomenika. Evo sad ovako, prvo imam onako ozbiljnu primetbu na samu pomisao, da Bože, Demokratskoj stranci smeta nečija kriminalna prošlost. Evo ovako, sve i da se ispostavi da su tačne sve te informacije vezane za Đinđićevu umešanost u koje kakve kriminalne radnje, koliko ja poznajem, znači, bar deo toga je tačan, koliko ja znam to šta se tu dešavalo sve, ali sve da se ispostavi da je sve to tačno, siguran sam da to ni na koji način nije
uticalo na demokratsku stranku ni na ovu, ni na onu stranu. Baš njih briga da li je neko kriminalac ili nije. Znači, ako Šešelj misli da je demokratskoj stranci to bitno, pa da zbog toga kao kakav je bio Đinđić, zato ni stoji da mu podižu spomenik, mislim da je Šešelj onda neoprostivo naivan. Ako ne misli to, onda je Šešelj naprosto nešto onako prestao da se izražava jasno i glasno. Znači, ako je rekao nešto što ne misli, onda se zaista izražava mnogo nejasnije nego što sam izražavao u Haškom tribunalu kada je, da se ne lažemo, razbucao onaj tribunal. Znači, ne znam šta mu znači to da je demokratska stranka navodno zbog kriminalne prošlosti Đinđića rešila da mu ne podiže spomenik. Da li zaista Šešelj veruje u to? Da je to presudilo? Da su kao razmišljali u demokratskoj stranci je da mu podiže spomenik? E, aj nemoj, aj da mu ne dižemo jer kao bi umešan u mnogo afer. Da li zaista Vojislav Šešelj veruje u to? Ja, to bih volao da ga pita. Pod dva, kad već sam Vojislav Šešelj kaže da se ni Boris Tadić nije usuđivao da krene s inicijativom za podiženje spomenika. A onda sad dodajem ja. A Aleksandar Vučić upravo krenuo s inicijativom. Da li Vojislav Šešelj izlači neki zaključak iz toga? Znači, u najmanju ruku možemo da kažemo da Aleksandar Vučić ništa bolje nije od Borisa Tadića. Znači, postoje nekolike stvari koje Boris Tadić iz ovog... Znači, inače, osvedočeni, opevani zlikovac, zločinac, Boris Tadić, čija potpuno protivdržavni element, neviđena štetočina, do tada bar neviđena. Znači, postoje neke stvari koje čak ni ta neviđena štetočina Boris Tadić nije se usuđivao da uradi. Naprimer, da diže spomenik Đinđiću, na primer da potpisuje Briselski sporazum. Naravno da ja ne mislim da je on to iz nekih humanih, poštenih, časnih i čestitih razloga se uzdržavao. Naravno da ne. Za Đinđića se nije usuđivao zato što se oni Đinđić nisu podnosili. Pričao sam juče, ponovit ću i danas. Kad je Boris Tadić bio ministar odbrane, Đinđić mu je uvalio Žiku Anđelkovića i Gorana Vesića da ga nadgledaju, da mu budu kao pomoćnik i zamjenik, da ga nadgledaju, jer su oni bili ljudi od Đinđićevog najvećeg poverenja. E sad, obojca su sad inače u savezu sa Vučićem. Goran Vesić je onaj gradski menadžer, šta li je već, a Živorad Anđelković je u stranci Nenada Popovića, koja je u koaliciji sa SNS-om. Tako da su obojca sada dva čoveka od najvećeg poverenja Zorana Đinđića, sada su u bližem ili širem, ali jasno vidljivom okruženju Aleksandra Vučića. Znači, a što se tiče Briselskog sporazuma, Boris Tadić bi ga potpisao obe ručke. Samo se plašio kakve će posledice da ima zbog toga. Da će izgubio vlast ovde. Znači, nema nikakvih zazora da ga potpiše daleko od toga. Pa se prvi rukovo stačijem od svih. Trču u Dubrovnik da se rukovo stačije. Dakle, Boris Tadić je takav kakav je bio, ali Aleksandar Vučić sigurno nije ni o to bolje od njega. Ali sigurno. Jer sve to što Tadić nije hteo ili smeo iz ovog ili onog razloga, ovaj čak i to sprovodi. Šta Vojislav Šešelj zaključuje iz toga onda? Ja bih baš volao da saznam. Kakav je zaključak Vojislava Šešelja onda o Aleksandru Vučiću? Znači, da li bi Vojislav Šešelj rekao da je Vučić bolji ili gori od Tadića ili manje više isto zlo? A to bih baš volao da čujem. Nikako da čujem to. Či Vojislav Šešelj uporno izbegava da pomene glavu ovog režima, a to je Aleksandar Vučić. Znači, ako Vojislav Šešelj kaže da, evo, da se zbog toga ni Boris Tadić nije usađivao da krene s inicijativom za podeljenje spomenika, pa zbog čega onda Šešelj ne doda, recimo, a što se, nek nam pojasni, a što se onda sadašnji režim usudio da krene sa tom inicijativom?
Evo neka pobroji, kao što sam ja sad malo pre, ljude od najvećeg Đinđićevog poverenja, nekih pobroji u Vučićevom okruženju. Pa neka vidi kako to da sada Čedomir Jovanović pregovara sa Vučićem o ulasku u vladu. Pa i pokazuje Vučić i Čeda neko silno razumevanje. Če, ja stvarno ne znam. Zašto Vojislav Šešelj stane na pola? Ili na trećini već? Zbog čega do kraja ne izbaci to što mu je na duši? A inače, da primetimo samo da su ovu njegovu izjavu vezano za podizanje Đinđićevog spomenika preneli boga mi svi mediji. Ne znam šta da mislim sad o tome, ali onako to je čudnovata pojava. Kao, ne bih ja rekao da je to Vučićevo maslo. Ja da budem iskren. Što ne znači da je, ni da je anti-Vučićevo maslo, ali ne znam, nešto mi se čudno tu dešava. Nisam siguran da je Vučić aminovao da se ova izjava... Ne znam šta bi dobio time. Znači, Vojislav Šešelj ovde ne napada samo Vučića, ali napada tu inicijativu. Vrlo moguće da ovde je borba, da je tu reč o borbi nekoliko frakcija unutar SNS-a. Kao što sam juče pričao, znači, naveliko se govori godinama već o žestokom sukubu između Siniše Malog i Gorana Vesića. I ako je ovo juče, znači što je Vučić izjavljivo za samo malo najodgovorniji su neke najviši gradski vlasnik, te one fore kao, oni su teli dobro. Teli su dobro, posle slali ljude pod fantomkama. Da tuku i... Znači, to je stvarno ono čovjek da poželi da više nikad ne žele dobro. Samo u budući ne žele zlo. Kad se ovo izrodilo iz toga što su oni želeli dobro. E, a znači, s obzirom na tu jučerašnju izjavu, sigurno je, Mali se još nije oglasio, sigurno je udarac na Malog. Bože, kako on zgodno prezime ima. Znači, bio je to udarac na Malog, koji svakako nije... Svakako je prijao Goranu Vesiću. E sad, ovo ne znam, možda bude neka kontra. Verovatno ni Siniša Mali nije tikva bez korena, znači, verovatno i on ima neke svoje pajtose drugare i prijatelje u SNS-u. U svakom slučaju vidjet ćemo šta će se izraditi iz toga, ali za sada, kažem, mi je čudno da je ovo Šešelj uvezio da su preneli bukvalno svi, ali opet to ne znači da Šešelj ne treba postaviti ova pitanja. Kao što i ne znači da ne treba da idemo na prvu muzičku pauzu. Idemo na prvu muzičku pauzu. Ovo je, da ponovim još jednom, emisija Kontra Spin, odnosno Protiv zamajavanje. Vi ste na talasima, to je streamovima Snage naroda. Čujemo se ponovo za nekoliko minuta u studiju. Dobrodošli nazad u studio Snage naroda, to jest u emisiju Kontra Spin, odnosno Protiv zamajavanje. Evo sad, kad smo već kod spinovanja i zamajavanja, sad ćemo pustiti jednog mladića koji, on možda i ne zna da spinuje i zamajava. Ja više nisam siguran. Zašto je on politički analitičar, inače, po vokaciji. A politički analitičar, sad ću da kinem, živa istina. Živa istina. Znači, politički analitičari dokazano ne znaju ništa. Zato si zovu valjda politički analitičari. On je jedan od najčešćih političkih analitičara u srpskom metru i u javnom prostoru. Zove se Dejan Vuk Stanković. On je jedan mojih poznanika sve vremena za njega rekao, kaže, on nije promenio političko ubeđenje, on je promenio pol. Znači, on sada ovo kako zvuči, znači, on je veći Vučićevac svaki od Vulina. Uglavnom, juče, sinoć je davao izjavu za B92, vezano za Vučićeva otkrića koja je podelio s nama u vezi sa slučajem Sava Mala. I evo šta je Dejan Vuk Stanković izjavio u kameru B92. Poslušajte ovo. Samo izvinjam se, krenut ćemo iz početka. Malo ja izgledao da kulurim sa tehnikom. Ja, znači, puštamo. Može?
po prvi put jasno javnosti da je po prvi put jasno javnosti saopšteno šta se zapravo dogodilo i da je odgovor na neki način napravio po prvi put jasno javnosti saopšteno šta se zapravo dogodilo i da je odgovor na neki način napravio neku vrstu mere između interesa da vlada postupa odgovorno prema građanima i da pruži sve relevantne informacije o onome što se dogodilo i toga da se ne ugrozi istraga koja u ovom trenutku se pretpostavljam privodi kraju i kada će nadležni državni organi jasno definisati ko je šta učinio. Ono što je takođe važno istaći jeste činjenica da po prvi put imamo jasan stav državnih organa o tome šta se dogodilo u nekoj akciji koja se odvijala pod fantomkama. Do sada to nije bio slučaj, tako da mi se čini da u ovom pogledu imamo jedan korak napred kada je reč o informisanju javnosti o onome što se u gradu dešava. Sada vas pita čovjek. Evo sastavno, da li zaista imate utisak da ste danas informisaniji o slučaju Sava Mala nego prekiče? Znači, ne znam što ovaj čovjek priča. I kako on može nekažnjeno ovako da lopeta. Znate što je u stvari problem? Što spinovanje nije nije moguće, ja mislim, krivično pravno ga urediti. Vi ne možete da nekoga utrati u zatvor zato što spinuje. Znači, on može da kaže, vi sad njega neće optužiti Dejane Vuče Stankoviću i lupate gluposti, nije tačno, ja to zaista mislim. Kako sad vi nekog da kaznete zašto je glup, na primjer? Evo, on može se pravi glup. Kaže, ja to zaista mislim. I sad vi onda treba dokažete da on nije glup, što bi bilo inače jako teško. Znači, trebalo bi dokažete da on nije glup i da u stvari zna da laže i da lupa, pa da ga onda eventualno kaznite, mada i onda opet ni on, mislim, ni on dužan pa da priča šta misli. Niko nije, ali tako? Znači, spinovanje nije, niti može da bude, čini mi se, zakonski merljiv prekršaj. Izmerljiv prekršaj. Mislim da ne može. I zbog toga onda ljudi poput Dejana Vuka Stankovića koriste to što šta god da kažu, maltene, ne baš šta god da kažu, ali skoro bilo šta što izađe iz njihovih usta, može da prođe nekažnjivo. Znači, zakonski je nekažnjivo, a zašto je inače nekažnjivo u društvu, to je sad već drugo pitanje. Jedina i prava kazna, znači nije prava kazna za ovakve ni da ih vi sklanjate iz etra. Naravno da ne možete da ih puštate neograničeno, ali ne možete da ih sklanjate ako ste ih već pustili, jer to bi onda pa bila neka vrsta cenzure. Znači, ukoliko on ne zaslužuje da bude u javnosti, onda ga neće ni biti. Tako bi bar trebalo da bude u nekom savršenom društvu. Ali nije stvar u tome da li kako ćete vi, svako ima, znači, TV stanica, BDZ, šta god, ja mislim o njoj, ali ona načelno mora da ima pravo da pušta koga hoće u svoj etar. Ukoliko taj neko poštuje osnovna društvena pravila i zakone, tako on ima pravo da ga pusti. To gde ja na Vuka Stankovića imaju pravo da mu daje. Ko smo mi, evo čak i da sam ja REM, na primjer, ko sam ja da zabranim 92-ci da pusti Dejana Vuka Stankovića u svoj program? Ali, znači, kako se onda boriti, a mislim da ćemo se složiti da protiv pojava kao što je Dejan Vuka Stanković čovjek mora da se bori, jedini način da se borite protiv toga je da imate kontratežu, da imate ljude koji će pričati razumno, pa će onda nerazumnost izjava Dejana Vuka Stankovića dolaziti više do izražaja, a još bolje ako imate ljude, učesnike u javnoj raspravi koji su spremni da se rugaju Dejanu Vuku Stankoviću zbog tih gluposti koje on lupa. To je, čini mi se, jedino delotvorno rešenje za ovakve pojave. Či čovek izjavi i kaže, čuli ste sami, da mi sada nešto znamo, da je ovo veliki uspeh vlasti, što je to saopštilo nešto, a nije ugrozilo istragu. Vidite, potpuno je suprotno. Ništa nisu saopštili. Znači, kad Vučić izađe i kaže da je najviše rukovodstvo grada Beograda upleteno, ali ne kaže ko, jer rukovodstvo grada Beograda je širok pojam. I recimo, u najviše rukovodstvo možda spada i gradski sekretar za sport, na primer. Ili za urbanizam.
spada u najviše gradsko rukovodstvo. A može da, može da bude reči o gradonačelniku Siniši Malo. A može da bude reči o predsedniku Skupštine grada. Znači, nije dovoljno jasno. Možda bude reči o svima njima. Znači, nije Vučić ništa jasno rekao. Mi ništa više ne znamo nego što. Znači, on ništa u stvari nije otkrio. A s druge strane, sigurno je ugrozio istragu. Jer sada, onaj ko bi trebalo da bude predmet istrage, koji je valjda i predmet istrage, sad je obavešten da se istraga vrši oko njega. Sad može da reaguje, da pobegne zemlje, da plati nekog da ga ne cinkari, da ubije nekog koji možda bi bio nezgodan svedok. Znači, upravo suprotno uradio Vučić od svega ovoga što priča Dejan Vuk Stanković. I sad vi imate Dejana Vuka Stankovića koji nekažnjeno izađe i kaže prvi put sad ima vlast koja je nešto rekla, a nije ugrozila istragu. I sad onda gledate ko je lud ovde, ko je zbunjen. Znači, to je sudbina ovakvih lupetanja. I to je najgora posledica njih. Šta vi da mu radite? Znači, stvarno, šta vi da kažete jednom Dejanu Vuku Stankoviću kad on kaže ovo što je rekao? E sad, nije Dejan Vuk Stanković jedini. Idemo sada na nešto čemu nemamo tonski zapis, ali evo imamo, ima vest o tome, pročitit ću vam Fonetovu vest. Prepoznat ćete da se radi o mojoj miljenici. Olja Bećković, dve tačke. Vučić uređuje, ucenjuje i kontroliše gotovo sve medije u Srbiji. To je naslov. Čitam naslov sa Nove srpske političke misli. Ne znam kako je Foned naslovio ovo. Kaže vest ovako. Premijer Aleksandar Vučić ucenjuje, uređuje, ucenjuje i kontroliše gotovo sve medije u Srbiji. Izjavila je za Danas novinarka Olja Bećković, autorka pre dve godine ukinute emisije Utisak nedelje. Kod nas ne postoji vlast, već jedan čovek. Taj čovek je uspeo da nametne lažnu temu o tome ima li cenzure ili pak samo autocenzure. Zašto se pravimo blesavi? Da, ima cenzure i ne, nije tačno da ima tek autocenzure, rekla je Bećković. Kada premijer govori o tome kakva je medijska slika, onda treba znati, smatra Bećković, da je sve suprotno od onoga što on izgovori. Ako kaže mediji su slobodni, znajte da nisu. Ako kaže da nikad nikog nije zvao, znači da je zvao pre dva minuta, ocenila je Bećković. Prema njenim rečima, medijska slika Srbije je operisana od istine kao plastične jabuke, banane i grožđe koje se u vreme socijalizma držalo na stolovima, ne bi li se stvarala iluzija da ima svega. Slika medija i to kada vidite proteste zbog RTV Vojvodine i rušenja Sava Male, a na njima je upravo onoliko ljudi koliko ih je putem medija čuo da se tamo nešto dešava, naglasila je Bećković. Ona smatra da je medijska slika takva da vi nemate pojma šta se u Srbiji dešava ako niste na društvenim mrežama. Kraj vest. Šta je sve genijalna Olja Bećković uspela ovde da kaže? Ne znam šta je uspela da kaže, ali uspela mnogo da slaže. Evo ovako, sad, najprej mi dozvolite. Izluđuje me, skoro koliko je Aleksandar Vučić, toliko me izluđuje i obsesija Aleksandra Vučića. Opsednutost Aleksandra Vučića. Zašto ja, na primjer, često pominjem, čisto da pojasnim to sebe, nadam se da nećete zameriti, ja nisam opsednut Vučićem. Ja jesam opsednut političkom i društvenom situacijom u Srbiji. U njoj, već godinama, vedri i oblači Aleksandar Vučić. Samim tim, puno je kuruku jesam da opsednut sam i njime, kao najjačim učesnikom u oblasti koja mene inače zaokuplja. To je politička i društvena pozornica u Srbiji. Ali mi nije obsesija on kao on. E znači, ovi kojima je, kao što je Olja Bećković, kojima je Aleksandar Vučić obsesija, što njemu prave uslugu džene-džene, nego što prave štetu državi Srbiji, zbog toga što neki pošteni, časni, odgovorni ljudi zaista pomisle da je rešenje u Olji Bećković. Nikako nije. Olja Bećković je za ovakvu, ona priča sad o medijskoj pozornici u zemlji Srbije, za nju je ona kriva najmanje koliko Aleksandar Vučić. Jer, da se podsjetimo, cenzure, znači ne samo autocenzure, nego cenzure, je bilo i pre Vučića u ovoj zemlji.
I te kako je Boris Tadić i njegov režim, i te kako su cenzurisali, i te kako je Zoran Đinđić cenzurisao medije, i te kako su Čedomir Jovanović i Zoran Živković iz ono kratko vreme svog mandata i vršenja po Srbiji, i te kako su ne samo cenzurisali, nego hapsili medije i zatvarali medije. Da li Olja Bećković ikada jedan glas podigla protiv svega toga? Ne da ja znam. Znači, prvi izvorni onaj Nacional, Dnevni list, je ugašen u vreme Sablje. Koliko sam ja čuo, ja sam već tad prestao da radim tamo, ali koliko su mi pričali ljudi koji su se zatekli tamo kad je ugašen, na Salveti je bilo potpisano rešenje ministra kulture Branislava Lečića. Znači, policija koja je ušla na Salveti je imala rešenje o zatvaranju Dnevnog lista Nacional. Koji je ugašen, niko ne zna zašto. Može se nasluti da je ugašen tačno onog dana kada je pokojni Bogdan Trinić, koji inače pisao redovnu kolumnu Nacionalu, objavio da zbog čega Čedomir Jovanović, u svojoj kolumni Stop Tiranić zapitao, zbog čega Čedomir Jovanović laže da je bio u Francuskoj u vreme atentata na Đinđića. Ili krije da je bio, više nemojte sam da držite za reč, ne mogu setiti šta je pisalo, mislim, naravno da ta kolumna nikad nije ni ugledala svetlost dana, odnosno bili su zaplenjivani. Te novine Nacionalne je bio zaplenjivan sa kioska. Znači, sve se to dešavalo od 2003. Za ovih 13 godina Olja Bećković je nikada o tome nije pričala. Nikada. Da li je pričala o BK televiziji? Šta god ko mislio o Kariću? Odavno kažem, BK je bila pristojna televizija, odnosno nove koje su došle kasnije. Pa se setimo kako je. Evo, mnogi pričaju, jeste, možda se kaže da nije lično Vojislav Koštunica u tome učestvovao, ali da vam kažem, njegova vlada je to uradila. On je predsedavao tom vladom. On je sklapao koalicijani sporazum i vladao koalicijano sa tim Mlađanom Dinkićem, koji je ugasio BK. Da pričamo dalje. Da vidimo šta je radio Đilas. To sam valjda pričao 100 puta, radio sam u presu. Ulazi zamenik ili pomoćnik, više ne mogu setiti šta je, glavnog urednika presa, Sveta Marjanović, i kaže, preti novinarima beogradske rubrike. Ukoliko Đilas ne pobedi, to je 2008. u predizbornoj kampanji, ukoliko Đilas ne pobedi za gradonačelnika, vi ćete mi biti odgovorni. Znači, to izgovorio. Olja Bećković, da li zna za to, da li ne zna, nemam pojma, ja sam valao o tome i pisao i lajao. Ako mene prati, koliko znam, prati me, jer me ne podnosi, zašto sam i u njoj nešto pisao. Verovatno je upoznata sa tim, nikad joj nije palo na pamet da to istražuje. Da to pomene. Što je sve pre Vučić, onda, hajde idemo ovako. Gde je Olja Bećković bila pune prve 2 godine Vučićeve vlasti? Či zbog čega je ćutala pune 2 godine Vučićeve vladavine, od 2012. do 2014. Zašto je ćutala? Ne samo da je ćutala, nego setimo se poslednjeg Vučićevog gostovanja u tom njenom Utisku nedelje. Kada ga nije pitala ni jedno slovo, znači to je bilo u januaru 2014. Kod nje je i bio emisiji kada je rekao da će raspisati izbore tada, vanredno. Znači, ni jednu reču ga nije pitala za svadbu njegovu novu. I to imala da ga pita, ne zbog njegove svadbe, baš me briga, pravo da kažem, da li se ženio ili nije. Mada i to spada u red podataka o premijeru koje možemo da znamo. Nije nenormalno pitati da li se premijer razveo pa oženio. Mene lično to, pravo da kažem, ne zanima, ali to je potpuno legitimno pitanje za premijera. Ali je mnogo važnije pitanje, zbog čega je medijima bilo zabranjeno ili zbog čega im je prećeno da ne javljaju o tom? Toga Olja Bećković za 2 sata razgovora s njim nije pitala. A još bitnije, slovom jednom nije pomenula britanski sporazum. Slovom jednim. Koji je tada već skoro godinu dana bio, bilo kako je izglasan. Kako je postignut. Slovom jednim nije pomenuo. Pa da ćete dve... U tom trenutku,
Za Aleksandra Vučića nisu postojale dve veće usluge od toga nego da ga niko ne pita za bliski sporazum i da ga niko ne pita za venčanje. Gde ćete veću uslugu za njega? I to se sve događalo kod nje u emisiji. Ona se posle hvala kako se ona svađala s njim u pauzama u emisiji. Šta me briga što svađala u pauzama? Šta me briga uopšte za njihov lični odnos? Ili što je ona bila onako neprijatna prema njemu? Da, činjenica da se oni nešto ne vole previše. Olja Bećković i Aleksandar Vučić. Ali šta mene to zanima kao prosečnog gledalca? Ili neprosečnog gledalca, nebitno. Znači, o tome nikada ništa nije pričala. Sve dok nije ostala bez emisije. I onda sad ova laž kao da je pre dve godine njena emisija ukinuta. Nije tačno. Istekao je ugovor i B92 je odbila da produži ugovor sa Oljom Bećković. Nije emisija ukinuta. Ona je ostala na B92 sve do kraja ugovora. Znači, emisija je u septembru sklonjena s programa, odnosno prvo u valjda julu, kad beš ta emisija sa poslednjim utiskom nedelje sa Bebom Popovićem, pa je onda ona poslata na godišnji odmor. Nije se bunila tada. Nije sazvala konferenciju za novinare, nije obavestila javnost o tome da je šaljeno na prinudni odmor, ne, nego je poslušno otišla, pa se vratila s odmora. Pa su joj obećavali, vraćaš u program, evo sad, svake nedelje ovo, pa su joj pričali, nemoj, čekamo da se donese zakon koji inače, znate za tu priču, da su do tog leta B92 i Prva kršili zakon, jer su imali istog vlasnika, što je tada bilo zabranjeno po zakonu. Da dve televizije sa nacionalnom frekvencijom imaju istog vlasnika. I ona je sve to ćutala i trpela. Oni su njoj govorili, evo sad će Vučić da promeni zakon, pa kad promeni zakon, onda možeš ti nazad u program, onda možeš da ga nerviraš i šta ja znam. E kad ni onda nije vraćan, ni u septembru, ni u oktobru, onda je tek počela da galami. Kad su joj oni ponudili da pređe na onaj B92 Info. On odbila prelazak na Info, ali nije napustila na B92. Nego je ostala do marta sledeće godine, dok traje ugovor. Znači, ona nije otvorena s B92. Nije nogu, ona, znači, njena emisija sklonjena s programa, to je tačno, ali to nije su što je ukinuta, pod jedan. Pod dva, ona nije otvorena s B92, nego je do marta sledeće godine najnormalnije ona dobila pare. To čak negde je polu priznala, valjda. Dotakla se negde tog dela cijela te priče u nekoj emisiji. E, ali na sve to, kažem, ova obsesija, pazite, ona sada veliča, odnosno podržava proteste zbog Radio Televizije Vojvodine. Za koga da protestujem? Za one Zlikovce. Znate vi ko je posmenjivan u Radio Televizije Vojvodine? Mogu da se kladim da ovi koji su došli za njima nisu ništa bolji. Ali znate kako je leglo drugosrbijanaca i srbomrzaca? Smenjeno, oterano sa Radio Televizije Vojvodine. Šta treba da se bunim za Dinka Gruhonjića? Sa Bahudina Dinka Gruhonjića? Za Nedima Sejdinovića? Dva otvorena srbomrzaca. Jel mi oni fale? Za njihov povratak u Radio Televiziju Vojvodine, prvo, šta će oni, odakle oni, čime oni zaslužuju da budu u Radio Televiziju Vojvodine? Za čije babe zdravlje Dinko Gruhonjić predaje na Novosadskom univerzitetu? Evo da mi to neko objasni. I sad Olja Bećković to podržava. Borbu za povratak Dinka Gruhonjića sa Bahudina Dinka Gruhonjića u Radio Televiziju Vojvodine. I sad je ona kao neko rešenje. Znate, da sam Vučić, samo bih poželeo takvih protivnika. Bukvalno bih samo poželeo takvih protivnika. Kad smo već kod Vučića, vraćamo se na njega posle još jedne muzičke pauze. Imamo i od njega da čujemo šta je to sinoć on pričao, šta je izjavljivao posle tih svojih konsultacija. Ali pre toga idemo na muzičku pauzu pa se vraćamo u studio. Vi ste u emisiji Kontraspin, odnosno Partizan za majavanje. Dobrodošli, dobri ljudi, nazad u emisiju Kontraspin, odnosno Partizan za majavanje. I evo, kad se već dotičemo toliko Vučića, ajde da čujemo i njega glavom i bradom.
Juče je on završavao te svoje konsultacije, to je ono kada on glumi kako je kao ozbiljan i odgovoran čovjek, pa poštuje kao neke propise i zakone. Mada negde je sad ovo uverljivo, jer je to zahvaljujući njegovoj mudrosti i visprenosti, sad ima manje posledike nego što je imao. I ne može sam da pravi vladu, pa sad i mora da se konsultuje. U svakom slučaju, juče je pričao sa predstavnicima manjinskih stranaka, prekiče je pričao sa ovim većim opozicijim strankama i juče sa predstavnicima manjinskih. I evo da čujemo kako to izgledalo. Ponovo još jedan izveštaj BDS2, ceo izveštaj ćemo poslušati, on traje malo preko 2,5 minuta. Puštam ta izveštaj pa ćemo posle toga da ga prokomentarišemo. Gorane, jedino što je potvrđeno posle dva dana konsultacija premijera sa strankama, odnosno budućeg premijera, a sada mandatara za sastav nove vlade, dakle jedino što je potvrđeno da će vladu Srbije, ali i pokrajinsku vladu definitivno uz Srpsku naprednu stranku činiti i Savez vojvođanskih Mađara. Aleksandar Vučić je dva dana i ovde u Skupštini razgovarao sa predstavnicima parlamentarnih stranaka koje su sa njim želele da razgovaraju. Za neke kaže da su ga prijatno iznenadili, nije želeo da precizira na šta tačno misli. Posle današnjih sastanaka kaže da nikome ništa nije nudio i da se sa njim ne može razgovarati kao na pijaci. Ipak tražio je i od Bošnjaka i od Albanaca da poštuju Srbiju i kaže da su odnosi među narodima u regionu veoma važni, kako u unutrašnjosti, dakle kako u samoj Srbiji, tako i u zemljama u okruženju. Ono što je za sada poznato, pored toga da će SVM biti u vladi, jeste i da ona neće biti formirana baš sredinom juna, kako je sam premijer ranije najavljivao, već će mu sigurno biti potrebno malo više vremena. Kada tačno, to još nije poznato. Raspoloženi predstavnici Saveza vojvođanskih Mađara, raspoloženom mandataru, potvrdili su, kao što je ranije i dogovoreno, da žele učešće u vladi, ali i šta ne žele. Savez vojvođanskih Mađara želi da bude deo izvršne vlasti, ali ne na nivou učešća u samoj vladi, nego na nivou učešća u radu ministarstava sa pojedinim državnim sekretarima. SDA Sandžaka neće biti ni opozicija ni pozicija, ali žele da budu legitimni predstavnici Bošnjaka. Ono što je od interesa za Bošnjake, to ćemo podržati, a ono što nije interesa za Bošnjake ili je na štetu Bošnjaka, to nećemo podržati. To je naš koncept. Bošnjačka demokratska zajednica pregovara sa mandatarom o učešću u vladi. Sve opcije su još na stolu. Mi smo opredjeljeni da budemo dio parlamentarne većine ukoliko bude postignuta prije svega politička saglasnost oko političke platforme. Aleksandar Vučić posle svega kaže, sigurna je jedino koalicija sa SVM-om na svim nivoima. Razgovarao sam i ozbiljne razgovore, dobar razgovor imali smo sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom. Ne lak, ozbiljan i težak razgovor imali smo i sa gospodinom Ugljaninom i sa Partijom zelenih smo imali baš dobar razgovor i verujem da mnogo toga možemo i da naučimo i da napredimo. A posle jučerašnjih sastanaka sa predstavnicima nekoliko parlamentarnih stranaka, Vučić kaže da definitivno nije siguran ko će činiti njegov tim u Nemanjinoj 11. Pa neki ljudi su ostavili dobar utisak na mene. Toliko od neobično štedrog na rečima Aleksandra Vučića. Znači, evo ovako, prvo ste čuli Ištvana Pastora iz Saveza vojvođanskih Mađara, zatim Sulejmana Ugljanina, što je stranka demokratske akcije za Sandžak, koji, on je genije koji kaže, kad kaže da će oni podržati sve što je u interesu Bošnjaka, a nećete podržati ništa što nije u interesu Bošnjaka, i onda na kraju Muamer Zukorlić. Od svega ovoga, znači, meni je opet najveći utisak, naravno, Aleksandra Vučić, koji, u stvari, mnogo mi je tu utisaka. Znači, prvo, Muamer Zukorlić, za koga se odavno priča da je na nekakvoj bliskoj vezi sa Milom Đukanovićem, da otprilike jedan i drugi, da li čak da mu je Milo neka vrsta neznaničnog pretpostavljenog ili da su na istoj su slavinu nakačeni, ali u svakom slučaju da su povezani i onda, ukoliko tu ima neki istine, znači evo, možemo da pogledamo, da vidimo šta se dešava kada nadređeni od Muamera Zukorlića zatraže nešto. Do pre nekoliko meseci drvlje svašta priča protiv Srbije. Sjetite se njegove poslednje ili jedno od poslednjih u nizu njegovih gnusnih izjava,
Kaže, kad god je Srbima trebala pamet, oni su dolazili, odlazili kod Bošnjaka. Znači, on je tako provocirao, naravno, na te provokacije, niko u ime Srbije i Srba nikad nije reagovao, jer, Bože mi, samo da nas niko ne isprovocira. Mogu da nas vređaju, mogu da nas ubijaju, mogu da nas pljačkaju, mogu da nas šamaraju, mogu da nas proteruju, samo da nas ne isprovociraju. Mi nikako ne smemo dopustimo da nas isprovociraju. Sve ostalo mogu da nam rade. To što nas je sve manje, što smo sve jadniji, sve siromašniji, niže strašno. Važno da nas niko ne isprovocira. Tako da nije uspeo Zukorlić da nas isprovocira, iako se trudio i trudio i trudio. E, znači to je jedna od poslednjih u nizu njegovih gnusnih izjava. I onda sada Aleksandar Vučić, znači prvo kako se Zukorlić preokrenuo sa jednom, ono će da uđe vladajući većinu u Srbiji, odjednom mu je toliko stalo ova navodno do Srbije, odjednom poštuje politički sistem u Srbiji. Ne samo to, nego Vučić sa takvim čovekom pregovara. I još ako možemo da naslutimo, ima da ga uključi u skupštinsku većinu. Čoveka koji je, evo, to mi poslednje na pameti, ja mogu da se sećam još koje toga, čoveka koji je rekao, kad god je Srbima trebala pamet, oni su odlazili kod Bošnjaka. Navodio primer Meše Selimovića, znači čoveka koji nikad nije rekao da je Bošnjak, koji sve vreme isključivo za sebe pričao da je Srbin. Mehmed Meša Selimović. Veliki književnik. Jedan od najvećih srpskih književnika, znači srpskih književnika za Zukorlić. Znači Mehmed Meša Selimović je srpski književnik. Sam čovjek to milion puta potvrdio. I u testamentu svom. Tako da, Zukorliću, kad čitate velike srpske pisce, bar da znate da čitate velike srpske pisce, a ne ono što vi zamišljate. E, s takvim Vučić pregovara. I onda kaže, ne može sa mnom ko na pijaci. Znači, to mi je glavni utisak, to njegovo šepurenje, kako je on nešto čvrst i postojan i nepopustljiv. I ne može s njim ovako ili onako. Niko njemu ne može da naređuje. Ama ljudi, nikad ni jednom premijeru Srbije nisu naređivali koliko Vučiću. Ponižavali su ga preko njega, nažalost ponižavajući i Srbiju. Pa setimo samo pregovora u Briselu 2013. kad je posle se on hvalio, spavao na podu. Pa setimo se kako su ga primili u State Departmentu. Ko su ga primili? Portiri. I tako dalje, i tako dalje. Znači, i onda, pazite, imao je, ali ono me izluđuje, kaže, imali smo dobre razgovore. Teške li dobre razgovore? Znači, to su preuzeli sada od ovih zapadnjaka, to oni vole, ovi tamo diplomate sa zapada da pričaju, kaže, imali smo dobre razgovore. Šta znači imali smo dobre razgovore? Šta kao lepe reči smo koristili? Kao lepo smo, pazili smo da ne upadnemo jednim drugim u reč. Šta znači imali smo dobre razgovore? Znači imali smo plodonosne razgovore? Ili razgovori će ishodovati nečim dobrim? Ili su ishodovali već nečim dobrim? Ali imali smo dobre razgovore, ne znaš šta to znači. To je neki novi izraz, neka nova formulacija. Koja se ne sjećam da se koristila pre 5 ili 6 ili 12 godina. Ili pre 20 godina. Kaže imali smo dobre razgovore. Kako izgledaju loši razgovori? Evo, volio bih da znam kada će Vučić da ga izađe i kaže imali smo loše razgovore. Ne razumijem to čestitanje samom sebi na tome što su ovdje uopšte razgovarali. Kao imali smo dobre razgovore, ma nemoj. Evo, ja sam imao dobru emisiju. Šta to znači? Boga pitajte. Ali sam baš imao dobru emisiju. Evo, Saša Ilić i ja smo imali dobre razgovore pre emisije. E, se slažeš, Saša? Imali smo dobar razgovor. Pa vi sad nagađajte šta smo mi to imali. Čemu smo pričali? Slaže se, inače, Saša, doprinesem ako niste čuli. Dakle, ta foliranja, ta čestitanja samom sebi, ta veličanja samog sebe, to izluđuje. To čovjek ne može, pogotovo u novim vrućinama, sparnim ovako, to teško podnositi. Što bi rekao ministar Lečić, od ovog može se rikne. I idemo da zaključimo ovu emisiju. Mislim da ćemo stići, ali nećemo stići, Boga mi, da se bavimo Miškovićem. To bi su mogli sutra. Mišković neka ostane sutra. Čekaj ovako, mučenik, dugo neka sačekaš malo.
Ali moram za kraj da pročitam nešto što sve govori o Rusima. Vest je Tanjugova, čitam je sa sajta RTS-a, naslov, kaže Čepurin, dve tačke, Vučića držimo za reč. Ruski ambasador Aleksandar Čepurin izrazio je nadu da će nova srpska vlada biti sposobna da ostvari velike zadatke u vezi sa razvojem rusko-srpskih odnosa i dodao da Rusija ima puno poverenje u izjavu srpskog rukovodstva o težnji da se ojačaju veze sa Rusijom. Onda ga citiraju direktno. Nikako nije u našoj tradiciji da namećemo odluke koje se tiču unutrašnjopolitičkih rješenja. I to je činjenica. Polazimo od toga da će u budućoj vladi biti prisutne osobe koje će biti sposobne za dve stvari. Da vode račun o nacionalnim interesima Srbije i blagostanju državljana Srbije. I uz to, mi imamo potpuno poverenje u izjavu srpskog rukovodstva da se ojačaju veze sa Rusijom u duhu strateškog partnerstva, rekao Aleksandar Čepurin za Politiku. Upitan da li znači, da li to znači da Vučića drže za reč, Čepurin je odgovorio potvrdno. Nadamo se da će sastav nove vlade biti sposoban da ostvari velike zadatke u vezi sa razvojem rusko-srpskih odnosa. I važna je stvar da za realizaciju ovih zadataka, izvinjavam se, i važna je stvar da je za realizaciju ovih zadataka zainteresovana pre svega sama Srbija u privrednoj, političkoj i duhovnoj sferi, naglasio Čepurin. Govoreći o nedavnom sastanku Vučića i predsednika Rusije Vladimira Putina, Čepurin je rekao da je razgovor koji je bio u okviru privatne posete bio vrlo sadržajan i omogućio je da se otvoreno i prijateljski razmotre važna pitanja bilateralnih odnosa i njihova perspektiva. Dodao je da može nedvosmisleno da kaže da su u Rusiji zadovoljni rezultatima sastanka i pregovora, a da je najvažnija stvar što je lider stranke koja je pobedila na izborima potvrdio kontinuitet srpsko-ruske saradnje, uzajamnu težnju ka produbljivanju odnosa u svim oblastima, a posebno u privrednoj sferi. Podsjetio je da je nedugo nakon sastanka usledio važan pozitivan signal u vezi sa režimom slobodne trgovine između Srbije i Evroazijske unije, ekonomske unije, upitavši se vremena kome to smeta ako u ovakvim uslovima Rusija i Srbija ili Kina i EEU, Evropska ekonomska unija, Evroazijska ekonomska unija, izvinja se, žele da uspostave odnose koji mogu da pomognu privredni razvoj. Ambasador naglašava da Srbija nije manje zainteresovana za razvoj bilateralnih odnosa i da to mogu da spreče samo neki paranoični rusofobi. Ali ja takve ne vidim u vladi Srbije. Radit ćemo sa uzajamnim poštovanjem da bi naši narodi živjeli u miru i prosperitetu, rekao je Čepurin. Sve što treba da znamo o današnjoj o politici današnje Rusije, mislim da je sadržano ovdje. Njihova u neku ruku naivnost, ali s druge strane njihova načelnost koja se drže. Naravno da ponekad ta načelnost ne odgovara. Ili onako daje čudne rezultate. Znači, kada kažu Rusi da nikako nije u našoj tradiciji da namećemo odluke koje se tiču unutrašnjopolitičkih rešenja, to je potpuno tačno. Oni se naprosto ne namoću. To naravno da u ovom trenutku može da bude otežavajuća okolnost. Jer nasuprot njih stoje Amerikanci ili Britanci ili Nemci koji se mešaju u sve i svašta. Koji se mešaju u program RTS-a. Ova ili ona serija im nije po volji, niči iz programa. Znači, to je... takav je zapad. Kada ste direktno sukupljeni sa takvim zapadom, ovakva ruska politika, ovakvo rusko načelo, može da izgleda preslabo i premekano. Međutim, na duže staze, sad treba doći do tih dužih staza, treba preteći do tih dužih staza, ali na duže staze upravo je ovaj ruski put verovatno delotvorniji možda čak. U svakom slučaju časniji. Oni se ne mešaju i oni prihvataju rukovodstvo Srbije takvo kako je. Da se setimo, Boris Tadić nikako nije bio po ukusu. Pa nikada iz Rusije nisu stizale bilo kakve osude Borisa Tadića. Niko nije ovde vršljao po Srbiju u ime Rusije da bi smakao Borisa Tadića sa vlasti. Znači, to što režim u Srbiji današnji, Vučićev, koristi ovakvu rusku načelnu podršku na jedan besraman i besprizoran način, kao da, Bože, eto, Rusi podržavaju samo Vučića, ili posebno Vučića. Znači, to je, naravno, to je jedan bezobrazluk. Ali šta smo drugo poočekivali od Aleksandra Vučića, njegovog režima. Ali, ne samo što je bezobrazno, nego i štetno. Jer time
ugrožava upravo odnose Srbije i Rusije. I koristi jednu vrstu, kažem, ruski možda i neinosti, koja evo izbija iz ovih reči Čeporinovih, ali znate kako, valjda i morate da budete naivni da biste bili onako odgovorni i postojani u poštovanju nekog načela. A valjda ne možete, ako niste naivni, ako ste prevejani, pa onda ćete vrlo brzo odustati od načela. Onda za vas možda neka načela ne postoje. Ja ne zameram Rusima što su naivni. Ali samo mislim da mi, kao sredina, moramo da budemo svesni te neke njihove naivnosti. Može im se u krajnjem slučaju da budu naivni. To je onako posledica i te njihove geografske prostranstva, širine, a i izdvojenosti. Oni su deo i Evrope i Azije, a opet ni Evrope ni Azije. Opet su neka priča za sebe, kontinent za sebe, onolika država ogromna. Ima prostranstva za sve, za šta god hoćete. Znači, kulturološki je ustavljena, čini mi se, ta njihova naivnost, ali baš zbog toga ih valjda možda i cenim i volim ovoliko koliko ih volim i cenim, ali samo treba da budemo toga svesni i da ne dozvolimo najnedostojnijima među nama, kao što je Aleksandar Vučić, da se time hvališu i da to koriste zarad svojih nekih sitnih stranačkih interesa. Toliko u današnjoj emisiji, sutra ćemo se baviti Vanjom Udovičićem, koji je eto oslonac Srbije na putu ka Evropskoj uniji su mladi. To je izjavio on, znači pričat ćemo o tome sutra i o Miškoviću, njegovom suđenju. Ovo je bila još jedna emisija Kontra, spinalno se protiv zamajavanje. Gotovo za danas, sutra se ponovo čujemo u 18 časova, kada će kao i danas sa vama biti za mikspultom Saša Ilić, a za mikrofonom moja malenkost Miodrag Zarković. Doviđenje i prijatno.